Dobar dan, danas razgovaramo sa Anom Rakić-Đuričić, astrologom i psihologom, koja će nam otkriti kakav je zapravo ovaj početak godine i šta nam donosi 2024. godina. Prvo, Kiki, hvala na pozivu, naravno, drago mi je da ponovo gostujem kod vas, a naravno najatraktivniji je februar iz više razloga. Jedan od važnih razloga je ljubav, naravno, dani ljubavi. Sad to ne mora da bude samo 14. ceo februar, može da bude obojen bojama ljubavi. I sad ono što jeste astrološki bitno kao činjenica, februar je bitan i zbog tog premeštanja Plutona iz Jarca u sazvežđe u Vodolije, o kome se dosta pričalo, ali budući da nije tu samo Pluton sada u februaru, nego je tu i Sunce, naravno, donosi nam te neke lepe aspekte pozitivne, kako za koji znak, naravno, jer opet mi se delimo u okviru horoskopskog znaka i to je neka generalizacija ili uopštavanje, a opet svako ima i svoj lični ili natalni horoskop, što je, kako ja to podlačim, lična karta na zvezdanoj mapi, pa ni dva jednojajčana blizanca nemaju identične, iste natalne horoskope. Ono što jeste najinteresantnije, naravno, ljubav, ali kad kažem ljubav, naravno i to je psihološki šira kategorija. Ljubav je i prema osobi koja nam je partner, isti pol i suprotni pol i porodica, mislim sve se u životu dešava, naravno. Ljubav prema poslu, ljubav prema nekim raznim aktivnostima koje odaberemo. Evo, rekli smo da je februar mesec ljubavi. Mene zanima kome ljubav u februaru neće manjkati od horoskopskih znakova? Da li je to upravo Vodoliji koji su, da kažemo, u februaru ili... Sad ću da iznenadim. Budući da Venera tranzitira kroz znak Jarca, tu je i Mars koji će se premestiti u toku februara u sazvežđe Vodolije. Tako da više su favorizovane osobe u znaku Jarca, pre svega, pa dobijete neke dobre pozitivne aspekte za ljubav bikovi, osobe u sazvežđu bika, posebno žene. I žene će napraviti neke važne, bitne promene u smislu nekog svog stajlinga ili promene čak i partnera, one koje su slobodne i kojima to mogućnosti dozvoljavaju. A znak Jarac zaista sad ulazi u jednu toliko pozitivnu fazu transformacija, prvo kada je reč o ljubavi, a onda i u drugim segmentima. Naravno, tu je i znak Device, jer su to sve znaci koji pripadaju elementu zemlje, pa su tu posebno favorizovani rakovi uz Vodolije i da ne preskočimo škorpione. Evo, drugi mesec je tek po redu, imamo još 10 meseci nas očekuje. Zanima me globalno, kakva će ova godina biti? Ko treba da se pazi, ko treba biti oprezan? Ili imate neki savjet da date? Da, naravno. Ova godina, ja volim da upotrebim psihološki reči izazovi. Naravno, neke pozitivne, dobre situacije, onda neki momenti nekih iritacija ili problema, pod navodnicima, sve to subjektivno kako kod nas doživljava i kako ih rešava. Iritirajući aspekti će postojati, pre svega, za znak Vodolije, jer će imati izazove da donesu nove odluke, povuku poteze zbog tog Plutona, ali sam izazov po sebi nema prefiks, nešto ne mora da asocira loše, nego ovo je sada trenutak da neke stvari promenite u svom životu. Nešto više izazova će od njih imati osobe u znaku bika, lavovi posebno, zatim tu su i škorpioni. Sada moram da... Spremila sam neke poznate ličnosti i sada želim da malo vidimo šta zvezde preporučuju našim esternim zvezdama. Neke naše ličnosti koje, da kažem, su trenutno najpopularnije, najviše su u centru pažnje. Stanija. Ona je riba u horoskopu i da li možete da nam kažete šta će se kod nje novo dešavati? Riba, s tim što bih ja dopunila, pripremila sam se, naravno, ili što bi se rekao, radila sam domaći zadatak. Riba blizanci. I prosto tu kombinaciju koju ona ima, negde ona prolazi neke veće oscilacije u životu, ta kombinacija to donosi. Sad, oscilacije znači povremeno ste u nekoj plus, nazovimo uslovno rečeno, fazi i ona sada jeste u nekoj plus fazi opet rešavanja situacija, donošenja odluka.
Bolji je period za donošenje i sprovođenje poslovnih odluka nego emotivno. Emotivno, budući da je riba, često ume da ostane u nekoj zabludi, ne vidi jasno i precizno, zaista nema pravu sliku. U kom pravcu treba doneti potez ili graditi neku ljubavnu priču. Mislim da će Stanija sada u februaru napraviti dobar poslovni potez, a situacije koje prate emotivno proći će je to neko očekivanje i oduševljenje i entuzijazam koliko ona se nada i priželjkuje. Sredina i druga polovina godine je pravi period da ona definiše svoj ljubavni status sa nekom muškom osobom. Da li možemo da očekujemo brak kod Stanije? Da. Sredina, druga polovina godine. Prelazimo dalje. Jelena Karleuša, lav. Jelena Karleuša, lav, podznak rak sa mesecom u sazvežđu Vodolije u 7. polju. Imam njen horoskop detaljno. Sad pazite, treba praviti razliku kad imamo natalni horoskop, koliko su nam aspekti dobri, harmonični, skladni, ali šta je sa tranzitima? Jelena ima sjajan horoskop, naravno, i zato jeste mega zvezda i to što jeste cela priča. Međutim, ovi aspekti u narednom periodu doneće dosta iritantnih momenta. Tako da Jelena će prolaziti jedan malo osetljiviji period sad u februaru, a naročito u aprilu mesecu i posle u drugoj polovini godine konačno će neke definisati i završiti neke svoje priče, priče kada je reč o privatnom životu i kada je reč o poslovnom, i bolji joj je period od oktobra meseca, tada će imati manje iritacije i manje izazova. A što se tiče ljubavi, šta će se dešavati kod nje, da kažemo, turbulentno? Kod nje je turbulentno i osjeća turbulentno. Neće biti u situaciji da donese odluku i da zaživi ta odluka, da ta odluka traje. Pazite, kad god je reč o nekom ljubavnom odnosu, koliko god da se prepoznajemo kroz njen horoskop, inako ona je žena lavica sa mesecom u Vodoliji, ona zaista ima prevelika očekivanja, pri tome je u podznaku i rak. Mnogo daje i mnogo očekuje. I čim ne dobija onoliko koliko ulaže, koliko daje, prosto, naravno, nije zadovoljna, ali sad neko se miri sa tim, ona se ne miri sa tim. Ona preseca, suviše impulsivno, suviše temperamentna. Preseći će, ona će sama doneti odluke o prekidima za sada svih emotivnih konekcija i veza koje ima. Prelazimo na Janjuša koji ima jako emotivno, da kažemo, težak period iza sebe. Razumemo, on je horoskopska riba i naravno kod nekih osoba u sazvežđu, koji su rođeni u sazvežđu riba, ulazak Saturna doneo je te neke događaje koji su malo teži, prosto na koje vi ne možete da utičete, pa morate negde da ih istrpite, morate da prođete tu neku sivu fazu, kako bih ja to nazvala. Sad, ono čemu Janjuš može da se zahvali, da kažem tako, planetama ili tranzitima, to je period koji ga očekuje od maja meseca. U maju mesecu će napraviti neki bitan uspeh, odnosno dobit će rezultate, dobit će priznanja, i u drugoj polovini godine će malo bolje urediti, mirnije, na način da njemu više prija, a to znači negde od jula meseca, svoj privatni život. Dobro, nedavno ste... Izvinite, samo još to, pošto i kroz, naravno, tu su neki izazovi koji njega prate, sve to što se dešava ne može da ostane. Sve to neće zaživeti. Nije dobro. Ni Aneli, ni ta neka priča. Njega čeka nešto novo, ili? Njega čeka nešto novo. Nedavno se pridružila našoj Hype ekipi Dušica Jakovljević, koja je škorpija u horoskopu. Recite nam nešto vezano za nju, šta može da očekuje? Dušica je škorpija rak. I Dušica, naravno, kao većina škorpija, jeste emotivna, ali ne pokazuje koliko je. Međutim, tu je rak koji povremeno probija, pa ona pokaže te svoje emocije. Mnogo emotivnije nego što kada je posmatramo sa strane možemo da primetimo ili da zaključimo na osnovu njenog ponašanja. I ono što jeste dobro za nju,
Naravno, Škorpija jeste kao znak pod izazovima za ovaj naredni period, ali ona ima skladnu tu neku žensku kombinaciju, jer naravno nije svejedno da li neku kombinaciju nosi žena ili muškarac. I ono što za nju jeste jako važno, da krajem februara, posebno u martu mesecu, će ona sprovesti neke svoje bitne, važne odluke kad je reč o uređenju njenog emotivnog života, a uređenje emotivnog života će joj naravno dati dodatnu snagu da još više i bolje zabliste i pokaže bolje rezultate kad je reč o poslu pred kamerama. A da li će ova godina za nju konkretno biti bolja zbog ljubave ili zbog posla? Šta je donosi ova godina? Prvo donosi sređivanje u ljubavi, pa onda posao. Donosi jedno i drugo, ali prvo ljubav pa posao. Prelazimo na Anu Ćurčić, koja nam se takođe nedavno pridružila. Ona je vaga u horoskopu. Ona je vaga i kao većina vaga ume da balansira kada je to potrebno, naravno, i da opet se prilagodi raznim situacijama koliko je potrebno. Februar jeste mesec generalno dobar za vage. Posebno očekuje je neki bitan sled događaja u periodu sada od 11. februara i imaće nekakav važan uspeh koji će biti obeležen nekim većim priznanjem, prosto javno eksponiran, kako god, negde od 21. februara. Sjajan mesec februar za nju. A kada je ljubav u pitanju, da li to važi isto? Kad je ljubav u pitanju, tu će biti oscilacija, toplo-hladno i nekih novih odluka i promena. Neće ustaliti. Šta god se dešava, ona to neće ustaliti u ovoj 2024. do oktobra meseca. Tek od oktobra. Najveća muzička balkanska zvezda Aca Lukas. Prethodna godina je za njega zaista bila veoma uspešna na poslovnom planu. A šta možemo da očekujemo u 2024. Aca Lukas ima isto tu sreću da ima dobru kombinaciju astrološki, naravno gledano iz astrološke vizure. Škorpion u znaku, podznaku vaga, mesec u ovnu u 7. polju, njega publika voli. I on opet, naravno, prošla godina je bila sjajna, obeležena sjajnim uspesima, naravno zbog tranzita koji su postojali. Prosto tu energiju, te emocije koje on prenosi na svoju publiku, on dobija razne benefite, dobija naravno i na popularnosti, na slavi, i on je opet u onoj kategoriji kako godine protiču, on je u nekim aspektima sve zanimljiviji ili sve popularniji ili sve bolji. Naravno, tako da posebno bitan period je za njega mart mesec. U martu mesecu može da očekuje opet neke događaje koji će mu doneti vidljive rezultate, odjek javnosti, popularnost, i naročito je takođe za njega zlatan period kraj maja na juni, gde će se dogovoriti oko jednog važnog projekta koji će odjeknuti opet medijski, javno, a on biti jako srećan i ispunjen. Zatim imamo još jednu lavicu, Milica Pavlović. Milica Pavlović je dupla lavica. Što mislim da se... Ima li gore kombinacije? Pa jedna kombinacija koja sad opet moram psihološki da kažem nije laka za ženu. Ona ima razne neke potencijale koji se odmah vide na njenom fizičkom izgledu, na njenom nastupu. Sad, koliko je lako nositi tu kombinaciju, ona sama zna najbolje, naravno. Žena koja u svakom slučaju dominira u raznim momentima, raznim aspektima, ono što jeste za nju važno, naravno za sve koji veruju u astrologiju i veruju u horoskop, da sledite neka astrološka uputstva, odnosno da se vezuje za tranzite. Jer ima sjajne periode kada, to je ono kao kad imate plodan period, pa vi nešto uradite, pa su onda rezultati zaista veliki, cvetaju zlatne ruže, zlatni rezultati, a ima kada je period nepovoljan i vi koliko god da se trudite, naravno budu neki rezultati, ali to je manje od onoga što očekujete. Sad, budući da je ona veoma i ambiciozna i sujetna, naravno, i voli da je u centru pažnje kao svaki lav, i ne samo to, nego ima i karakteristike... A kako se lavovi ponašaju kad ne dobiju pažnju?
uvređeno. Pa najveća kazna za lavove je ignorisati ih. Nema gore kazne. Tako da za nju je ovo 2024. veliki period izazova i testova. Sad u februaru mesecu će morati da donese neke bitne odluke sa kojima neće baš biti u potpunosti zadovoljna, pa će ih ispraviti u aprilu. A što se tiče ljubavi? Što se tiče ljubavi, sugestija sa moje strane kao i astrologa i psihologa je da uživa u momentima koji je prate, ali da ne očekuje da će to biti nešto definitivno i trajno. U ovoj godini ne. I evo za kraj Miloš Biković koji je nedavno postao i otac. Miloš Biković ima isto sjajan horoskop, jarac sa mesecom u Škorpionu i on zaista pleni tim nekim svojim šarmom, osim što ima potencijale i što već ima neko iskustvo, naravno, glumačko, obeleženo raznim rezultatima i priznanjima. Prosto na neke osobe vama reaguje simpatikus i parasimpatikus zbog toga što nose tu neku energiju, harizmu, kako mi to volimo da kažemo. Za njega ova godina i naredne godine otvaraju nova vrata i ja sam izuzetan optimista za Miloša Bikovića, bez obzira što su sad postojale ove situacije, svi znamo medijski oko toga da li njemu treba dati novu ulogu u seriji ili mu ne treba dati novu ulogu. On ne treba zbog toga uopšte mnogo da se sekira, jer on će dobiti nove sjajne ponude, konkretno i kad je Amerika u pitanju, sredinom godine. Znači, njega prosto očekuje, on je to već pokazao, svetska slava i on je već napravio velike rezultate i obeležio tim svojim radnim ulogama koje je imao, a od sredine godine ga očekuje još veći prodor na svetskom tržištu, znači i Amerika. Hvala vam puno, Ana, na izdanom vremenu i detaljnoj analizi, kao i uvek. Hvala i vama.